Poštovani prijatelji i ljubitelji muzike, dobrodošli u emisiju String. Emisija koja se prevashodno bavi otkrivanjem, pronalaženjem i naravno predstavljanjem novih muzičkih imena na lokalu i u regionu. S obzirom da smo već duboko zagazili u 21. vek, kada popularna muzika kao takva postoji već gotovo 100 godina, ona je pretrpela zaista velike žanrovske promene, žanrovi se prepliću, menjaju, a naša današnja gošća, ja mislim da je pravi epitet upravo te priče. Danas ću vam predstaviti našu dragu sugrađanku iz Subotice, Anu Mariju Tumbas ili Anne Marie. Anne Marie, dobrodošla. Bolje vas našla. S obzirom da su ova neka luda vremena stagnacije, a opet pratimo da si ti dosta produktivna u ovo vreme, pa te se za početak moram pitati kako se osjećaš. Znam li si učila i imala isto neko snimanje? Da, ne znam. Ja ne bih rekla da sam produktivna uopšte, ali da, nekako ispada tako. To možda ti misliš, ali ono što možemo naći ovaj dokazuje suprotno. Jeste, da. Pa mislim, ja radim kad, ono, ako saberem sve da u godini dana, recimo 350 dana ne radim ništa i onda onih ostalih par uradim sve i onda je to otprilike to što možete da vidite kad nešto izađe novo. Da, uglavnom, zapravo ne radim baš mnogo. Dobro, to je opet. Kažem, mišljenje su uvek... Da, pravi, da, to je moje, ono, subjektivno mišljenje. Za početak samo da objasnimo, ti neguješ taj koncept one man show, u ovom slučaju one girl show, što znači da si solo izvođaš, to je kant autor, sama sviraš, samo sebe pratiš, samo sebe snimaš i produciraš. Jeste, sve radim sama. Kaži mi, da li je to odluka iz neke poruke ili jednostavno jedna nova sloboda koju si možda našla? Pa, to je prvenstveno bila odluka iz potrebe, jer jako je teško bilo sastaviti neku ekipu. I mislim, to je više verovatno zato što smo sad već svi malo i odrasli, pa imamo neke druge obaveze, kao nije kao pre lako. Tako da manje više imam još dva, kako se kaže, dvojicu kolega koji sviraju sa mnom ponekad, Dragan Vidaković i Aleksa Otašević, ali ponekad samo kad mogućnosti. U pitanje je grupa Strawberries, je li? Strawberries, to moram da pojasnim, ja više nisam Anne Marie. Znači, Anne Marie je zamenila, to jest Strawberries je zamenila Anne Marie u potpunosti. Anne Marie više ne postoji. Anne Marie je mrtva. Long live the Strawberries. Tako je. Tako da, Strawberries sam ja, kao kantautorka i naravno band, kad je band i sve što ima veze sa tim što ja radim je Strawberries. Strawberries definitivno nije jedini band s kojim si se razživjela. Dobro, o tome ćemo malo pričati, ali što kažu, za početak da krenemo od nekog početka, ako mogu tako da se izrazim. Većina muzičara, ne svi, svoje neke korene neguju u nekim, da li muzičkim institucijama, da li su im roditelji bili muzičari ili stričevi, ujaci, sve jedno. Tvoja priča je onako, kako bih rekao, pola u jednom svetu, pola u drugoj. Ti si je li pevala, naravno, kao i dosta njih u osnovnoj školi, u horu. Isto tako si se bavili modernim plesom i čak si osvajala neke nagrade, čak si bila i instruktor plesa za manekene, ako se ne vjeram, ali u svakom slučaju od početka si bila u nekim granama umetnosti. E sad, kad se muzika u tebi otkrila, ako mogu tako da se izrazim? Pa ja mislim da se muzika prva i otkrila, samo što, naravno, kao dete sa, od 3-4 godine nisam imala baš prilike da se bavim muzikom. Kao i većina deca. Da, ali volela sam da pevam od uvek. E sad, to je zanimljivo što si rekao, kao uvek neko vuče neke korene, da li iz porodice, da li iz ovog onog. Recimo, kod mene to ne postoji. Eventualno nekad pomislim, mislim, od mog dede da sam možda nasledila, on je jako voleo da peva, tako te neke starogradske pesme. I on je jedina osoba u mojoj čitoj familiji koja se ja sećam da zapravo kao nešto, znaš, radi u bašti pa pevuši, pa kao, to je meni bilo super. A pa da, manje više je zapravo i krenulo tog hora, znači u osnovnoj školi. I tu sam krenula i na klavir. Zapravo tu je kao neko prepoznao, ta nastavnica moja je prepoznala kao da imam neki talenat. Pa su moji roditelji to prihvatili, naravno, upozvanu kao ajde sad i to... I podržali ste, je li? Naravno.
kao ajde da produbimo to, pa su me upisali na klavir, pa je ples došao posle isprobavanja svakog mogućeg muškog sporta koji sam probala, pošto baš sam volela da se bavim sportom, a na kraju je nekako ples baš bio spoj i sporta i muzike i umetnosti i to se na kraju sve tako skupilo zajedno, a prva neka, mislim osim tih nastupa sa horovima i kao soliste i šta ja znam, prva neka ta kao dodirna tačka sa bendom je bila, mislim, u prvom srednje ili tako nešto, ovaj, gde smo imali neki cover band, klasika, i tako je otprilike počelo. I ubrzo potom ovaj, letela si, kako se zove, u taj neki ludi rock'n'roll voz, ako ga mogu tako nazvati. Da, baš, bukvalno. Znači, uletela sam i nikako da siđem. Nema kraja. Pa, nadamo se da ovaj... Pa da, i ja se nadam, da, zapravo. Znači, sad, kaži mi, iz ove perspektive, dobro, nisi ti, mislim, ti si mlada i vrlo talentovana, koliko su sada bitni, u stvari, ti koreni sada, recimo, kad pogledaš koliko si ti muzika evoluirali ovaj tog perioda, šta je ono što ostaje, onako, kao neka iskra, šta je ono u čega se to širi, ako možemo tako reći? Au. Pa, ja ne znam, to je kao... Mislim, to je, ja mislim, ljubav, bukvalno, jedino. To je, mislim, sve što imam da kažem u vezi toga. I baš sad često pominjem u poslednje vreme kako često se zapitam zašto ja ovo radim i kome i čemu i mislim šta se dešava. Ali ovaj svaki put kad pomislim da okej, sad ću da odustanem jer ne znam u čemu je poenta, ovaj, shvatim da ja to moram da radim. Znači, ja jednostavno moram i potpuno mi je nebitno da li to ima smisla nekome drugom ili nema, kao vazduh. Znači, to je jedina stvar za koju znam sasvim sigurno u ovom potpuno sad nesigurnom svetu i svemu što se dešava, da je to jedina stvar koja je sasvim sigurno nešto što ja moram da radim. Potreba koju ne treba objašnjavati? Da, mislim, apsolutno. Ne bih ni znala da objasnim. Znači, ljubav. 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 Sweetest ache inside of my heart.
Can you feel it? They call it love, and it's coming for us. We can't run away. We took a one-way ticket for that bus, and here he comes. Here he comes. Here he comes. Here he comes. Pričali smo o nekoj hronologiji muzike i pokušali da nađemo neku vezu između kada jedan pojedinac prati stilove u muzici, recimo jedan mladi čovjek ili žena koji proučavaju stilove koji su recimo stari 50 godina. Oni to doživljavaju kao tinejdžeri. Od kog stila si ti faktički krenula kada je ovo baš počelo da bude ozbiljno, tvoje bavljanje muzikom? To je, ja mislim, bio The Subfaces, ili tako, jedan elektronski eksperiment. Jeste. Jeste. Mislim, moram pre toga da spomenem, znači, kad sam bila mlađa, to je ono klasika, znači šta slušaju moji roditelji, to slušam i ja, a to je uglavnom bio neki taj, ono, ne znam, magazin, Doris Dragović, Riblja čorba i domaći, tako dalje, domać, tako je. Tako da u suštini, ja mislim da je sve to povezano, na kraju ja sam kao završila kao neki rocker. The Subfaces je bio moj potpuno prvi dodir sa elektronikom. Ja elektroniku apsolutno nisam mogla da podnesem. Meni je to bilo kao kakva elektronika. Jeste. Ali da, to je nešto bilo kao sasvim slučajno da smo se Poli i ja zapravo upoznali u tom rock, da kažem, bendu, gde je on već uporedo sa tim radio tu neku elektroniku i ništa, trebalo je snimiti neku pesmu, ja sam to uradila, to je ispalo super. I kao, ajde da nastavimo sa tim, tako da, eto, mislim, snimali smo dosta stvari. I to mi je zapravo i prvi dodir sa nekim kao autorskim radom, znači vezanim za muziku, pošto pre toga sam uglavnom pisala pesme i poeziju i šta ja znam. Izvini, pomogu da prekrati, Igor Andrić Pole, on je u stvari DJ, jeli? Da. Mislim, time se bavi. Njemu je trebao jedan ženski vokal da upotpune neki svoj mikser. Tako je. Eto, što je opet i tebi, s one strane stakla studijskog, dalo je ono potpuno slobodio, tako? Jeste. Pa da, ja sam na kraju i pisala sve te tekstove u suštini i to je neki bio kao prvi autorski rad da kao nešto sad se tu stvara. I trajalo je to, sad ne mogu ni da se setim koliko dugo, ali Dovoljno dugo. Dovoljno dugo, da. Mislim, imali smo dosta nastupa i bilo je to zanimljivo i tu sam i otkrila da kao to kao neki duo, kao dvojka, kao dvoje ljudi sami mogu zapravo i mnogo lakše i da se kreću i da nastupaju. I bilo je zabavno dok je trajalo. Dobro, ali što kažu, svaka evolucija mora da ima svoje stepene, ili tako? Tako je. Sljedeći stepen, s obzirom da si onda radila u ovoj jednom duetu, bio je jedan malo veći ansambel, ili tako? Wooden Ambulance. Wooden Ambulance jeste. I dalje sam sa njima. I oni sa mnom, valjda. Da, Wooden Ambulance je imao, ja mislim, već 8 članova kad sam ja tek došla tamo, međutim to se nešto brzo i promenila neka postava, ali da, uvek je bilo između 7 i 7 i 9 ljudi kao konstantno. I da, to mi je bilo jako zanimljivo, pošto nikad nisam... Žanrovski je potpuno drugačiji band, to je poet rock neki, ili već kako bi... Pa da, mislim, to što da kažu Amerikana, što je, da, meni onako isto bilo kao potpuno, ja nisam ni znala šta je to Ameri, šta je Amerikana, šta to znači sad uopšte, razumeš? I da, mislim, lepo mi je jako sa njima da radim zbog tog baš timskog rada i taj osjećaj kao ono porodica i kad putujemo negde, to mi je uvek najdraže bilo, znaš, to putovanje na svirku i nazad i ta priča i kao... Dosta spotova i snimljeno baš sa tih putovanja. Jeste, jeste. Tako da da, to je nešto što i dalje traje i nadam se će da traje još. Da, jedan novi osjećaj jedna porodična veza između grupe muzičara koji dela isto mišljenje, ja mislim da jedan muzičar ni ne može da poželi ništa bolje. Ali opet, i to je, kad govorimo o nekom evolucijskom procesu,
Nisi se ti naravno tu zaustavila, posle si sarađivala i sa nekim drugim polupoetskim i poetskim bendovima, kao recimo Zli jezici, da. Sputnik. Zli jezici je moj najdraži bend inače, to sam rekla u svakom dosadašnjem intervjua, istina je. Najdraži u smislu, mislim osim što naravno opet svi se znamo, svi se poznajemo i družimo se, baš to što su Zli jezici stvorili, da ne kažem stvorili, nažalost samo taj, jedan album i mislim par možda nekih EP-a da je bilo posle, je meni onako jedno umetničko delo fantastično, znači jako mi se sviđa taj spoj te, i tu je i elektronika i živa svirka i ta poetika, ono Minina i njegov izražaj sam i to što kažu bunjevački punk, što je kao svima smešno, zapravo najbolji ikada opis ičega na svetu, bunjevački punk, vrh. Tako da to mi je onako baš nešto, jako mi je drago što sam učestvovala u tom projektu. To je kao neki vrhunac improvizacije, u stvari ta njihova muzika, u stvari, jeste. Naša. Naša. Jeste. I druga stvar, opet što ja tu nisam kao imala ulogu klasičnu koju sam imala do sad, kao to vokal, znaš, glavni ili kakav god, nego kao nešto malo isviram, pa tu neki efekti, to mi je opet bilo novo. Znači manje više iz svakog u svaki bend ja nešto novo zapravo učim kroz to i onda naučim nešto novo i to mi isto... Neka muzička glumica, u stvari, u svakom projektu menjaš uloge. Pa da, da. Koje su nekad glavne, nekad sporadne, ali tako pa se stiče kao... neke dijapazone i iskustvo. Za tako ne? Je, tako je, jeste, to je, jako mi je vredno bilo to iskustvo. I da bi na kraju, jeli sa taj neki hronološki levak, počeo, mislim, govorim o sadašnjem vremenu, se sužava, postoji Zih jezika i Sputnika, ne znam, ako nešto što hoćeš o Sputnik se radi, da pomeniš to isto... Sputnik, pa mogu jedino da kažem, ono što Sputnik, nije Sputnik isto band, zapravo Sputnik postoji, ja mislim, odavno, tipa od 90-ih, ako se ne varam, sad neću da grešim dušu, ali u suštini da, mislim, taj band je funkcionisao tako da smo mi samo snimali zapravo kao studijski materijal, nismo imali nastupe i zapravo da, band kao takav nije postojao, a u nekom momentu se to sklopilo, znači došao je pored Žikice Miloševića i mene, došao je gitarista jedan, pa drugi, pa sad već ne sjećam se, tu isto bilo dosta promjena. Ali, da, ali da, zapravo to mi je zanimljivo, Sputnik je kao neki synth pop, tako old school, koji ja obožavam, recimo, što sam isto jako mnogo slušala, Depeche Mode ili, ne znam, Smici, kao bilo što ima veze sa, na kraju krajeva, engleskom. I zapravo dok sam bila u Sputniku, paralelno sa Wooden Ambulance, uvijek sam govorila kako mi više leži Sputnik, a jer sam ja u Wooden Ambulance Britanac u Amerikana bendu, znaš kao. Englishman in New York, je bukvalno da. I uvek mi je to bilo kao, ovo mi je bliže nekako, po mom kao tom nekom muzičkom ukusu, a s druge strane kao ovdje mi je isto super i onda mislim zašto ne bi i jedno i drugo, ne. Što kaže, kao muzičar treba iskoristiti najbolje od oba sveta. Pa da, mislim, apsolutno ne bih bila u bendu koji mi se ne sviđa, to sigurno, a sad to valjda i znači da dosta žanrovske muzike i slušam i volim i onda trudim se da tako učestvujem u svemu što mi ima smisla. Sve što je novo, interesantno, a opet što, što vole mladi. Da, sve što vole mladi. Znači, potvrđujemo taj neki da proces evolucije muzike mora da prati i pojedinca koji tu muziku sluša, da, kao što kaže Ramon, da se konzumira, je li tako? Da. Tako da svirati što više bendova sa što više ljudi u stvari i najbolje stvari koje muzičari treba da radi. Da, slažem se. Mislim da.
smo rođeni sa strahom od sreće. Ubeđeni da je negde daleko, da ništa iza nas ostati neće. Nastavljamo naše hronološko putovanje po ovaj, muzičkim dostignućima naše Ane Marije Tumas. Stali smo do bendova. I kada bi nastavili priču, u međuvremenu desila se, kao i do sada, jedna promjena. Ti si odlučila da ansamble i saradnje sa muzičarima zameniš saradnju sa samim sobom. Sa samom sobom, da se ovaj, izrazim. I bilo je tu i puno festivala, i Ambush festival, i posle si i putovala. Da li možeš nešto kratko o tome? Ne znam da li može to kratko da bude. Onda molim te, nemoj. Saradnja Ane i Marije. Da, taj neki prvi, kao to Ane Marije, kao ispad u taj solistički rad, jeste zapravo neki rep svih tih ansamblova koje si spomenuo, zato što taj moj prvi EP je zapravo saradnja sa skoro svim tim ljudima sa kojima sam do tad svirala ili i dalje još uvijek sviram. Tako da, tu je bilo pet pesama koje sam izdala 2016. ako se ne varam. U Mraku. To je u Mraku, jeste. I recimo, ne znam, jedna pesma je Svuda nebila, sam snimljena. Druga je Hand Puppet Euphoria. Pole, naravno, People i
sad ne mogu ni da se setim, jao, strašno. Ne mogu da se setim, bilo je tu još nekih ovih saradnje. Uglavnom svaki je, da, nadam se. Ovaj svaki je neki, znači rap, kao te neke saradnje. Sa starim drugarima. Tako je, znači to su moje autorske stvari, ali sad tu je ono što se dešava da ja u svemu tome, kao što si rekao, promene razne, zapravo ne znam šta sam tu ja. Sad ja kao imam koncept, imam neku melodiju, imam tekst, ali činjenica je da svako od njih mora o tom da isproducira, znači to ništa ja nisam radila i to je zapravo nešto što mene užasno nerviralo. I da, i onda sam negde presekla i sa tim, kao okej, to je to, sad ću ja da tražim sebe, jel da? I svoj neki muzički, kao moj originalni izražaj i tako sam u suštini počela i da sviram gitaru. I nije lepo, isto sam nedavno isto spomenula negdje, ja ne volim da sviram gitaru. Znači to ako ljudi misle da volim, ne volim. To je bilo isto iz puke potrebe. Dobro to sakrivaš onda. To je bilo iz potrebe, iz očaja, do duše sad ne mogu da zamislim da bez gitare nastupam. Ne, fali mi, kao da mi fali ruka, to je istina. Ali to je opet vrlo navika neka i mislim, uživam u tome naravno, ali da sam se ja pitala, ja bih našla nekog drugog to da radi za mene. Tako da, pa da, to sa tim počecima, kao u suštini ja nikad nisam htjela da budem neki virtuoz ono, na gitari, samo da ispratim sebe ono, dovoljno, da mogu da eto, izađem, odsviram nešto, makar ono, na ulici. I tako je počelo sve to. I pa da, Ambush je zapravo bio prvi festival za koji sam skupila hrabrosti da izađem sama među ljude. Doduše, Balša Pešikan je odsvirao dve pesme sa mnom tada. I pa da, tu sam rekla, okej, ništa, sad krećem, pa kako bude. Vrlo brzo je i krenulo. Vrlo brzo, da, baš se za dve, mislim, to je bilo pre tri godine, za dve godine. Wow, ono, ne znam, mislim, sad nisam brojala, ali sigurno sam imala 200 svirki, sada ne lupetam, ali to je... U meni neke zemlje da si bila, gdje pa, to je bilo i putovanje. Bila sam u Mađarskoj, u Hrvatskoj, u Belgiji, u Španiji, u Crnoj Gori. I su to oni kao online festivali gde se apliciraš online, pošalješ snimke? Da, bukvalno pošalješ snimke i naravno tu upoznaš gomilu ljudi, pa to se samo šire veze. Tako sam otišla na kraju krajeva i u Španiju, znači u Hrvatskoj sam upoznala tog dečka koji organizuje isto taj neki festival. I ono, lepo smo se isprijateljili i onda ajde dođi ti vamo, bio je on i ovde, pa smo organizovali turneju. Maltene, 8 dana, 8 svirki, 4 različite države i te varijante, tako da to je baš onako zanimljivo. Mislim, lepo iskustvo skroz za to putovanje, da. I i to upoznavanje tih ljudi koji su zapravo u potpuno istom čamcu, kao i mi svi ovde. I pa da, to je to. A ta promjena perspektive, koliko ona može da utiče i na promjenu neke možda muzičke perspektive? Pa ja mislim mnogo. E sad jedino što ne znam kako bih to objasnila rečima. Pa pričamo o muzici, njoj teško je objasniti rečima. Da. Ali dosta je tu bilo recimo nekih stvari, pošto ja generalno i ovde, kao u svom gradu gde zapravo znam sve vas, ono, muzičare, već ne znam, godinama, mi zapravo jako malo razgovaramo o tome. Mislim, mi razgovaramo, ko ima kad svirku, ko šta, imam ne znam šta, ali kao ne razgovaramo o tome lično, kao kako ti stvaraš, šta ti osjećaš, zašto to radiš, kako to tebi izgleda, šta radiš kad ti se desi ovo, šta radiš kad ti se desi ono. A to je nešto što su mi recimo ta putovanja pružila, jer kao baš su, kao što kažem, u istom čamcu, znaš, kao neki ljudi koji su slično nekako pokušavaju da rade i žive. I onda te radionice koje se dešavaju na festivalima, znači da muzičari pričaju, ne znam, o writer's block, znaš, kao, nikada u životu nikog nisam pitala, šta radiš kad ne znaš da završiš to, kao, ne možeš da napišeš, znaš, pesmu. I onda kao tu se odjednom stvori 20 ljudi koji kao svako ti kaže svoju priču i kao wow, strava, i onda znaš nađeš nekaj, meni je isto, možda mi ovo pomogne, znaš. Podela iskustava. Da, tako da i te stvari isto jako... I sad, jesmo mi malo stidljivi od njih ili su oni možda muzički malo otvoreni ili je to samo eto neko geografsko pitanje? Vidiš, ne znam. Ne, mislim da generalno ljudi koji se poznaju mnogo manje ulaze u takve priče.
znaš, ono, sedneš sa strancem u vozu i ono, ispričaš mu sve živo ikada, razumeš, što nisi, ne znam, rekao, ne znam, bratu rođenom. Po stoti put krećeš iz početka i... Da, ali kao nekako osjećaš se slobodnije, zapravo, znaš, ne znam. Zanimljivo je to, to je već ono psihološki neki moment. Opet kažem, ponavljam, bavimo se muzikom, ali je njima teško objasniti rečima, ali ja mislim da je sama reakcija kad ti osjetiš promjenu na sebi dovoljna i ne moraš je ni objašnjavati. Slažem se. Ok, ali... sad znači putovala si, bila si nekoliko zemalja na dosta festivala, što kažeš, nekoliko stotina svirki. Ok, vratila si se i naravno ni to ti nije bilo dosta, ti si opet tražila dalje i dalje još i šta se onda desilo? Pa desila se korona. Nažalost. Da, ja sam baš onako kao neki zalet uhvatila i zapravo poslednju svirku sam imala u Ljubljani u februaru i baš sam se vratila na to da hej, nema više doviđenja, nigde se ne ide, lockdown, ludilo i jako mi je to teško palo, iskreno. Jer kao baš sam se navikla, im dolazi leto, znaš, pa kao tek sad idemo ponovo, ne znam, tamo vamo. Ali ništa, mislim, nastavila sam da, sad u suštini tako da učim tu produkciju, pokušam sama sve to da provalim kako funkcioniše, pa sad mogu reći zapravo da sam mogla mnogo bolje da iskoristim to vreme kao dato. Ili, i, mislim, nije ni dato, nego, kako se kaže, nametnuto. Ali da, ja sam ipak većinu vremena iskoristila za neku depresiju oko svega toga, ali dobro, mislim i to isto kao sve ima svoj neki tok. I to je deo stvaralaštva, zar ne? Apsolutno, tako da u suštini, eto, sad snimila sam sa Davidom Aksamitom iz Novog Sada te dve pesme, ta dva singla. I ništa, mislim sad radim na novim stvarima. U suštini sve su gotove, samo ih treba... Završiti, da. Međutim, sa dvojicom tvojih prijatelja, Ristom i sa Aleksom, desio se jedan novi plod vašeg stvaralaštva. U pitanju su ili je Strawberries? Strawberries jeste. Strawberries je zapravo kao čisto prelaz iz Anne Marie u Strawberries, kao što se imena tiče, zato što sam imala neke tu momente sa mešanjem Anne Marie-ove i Anne Marie-one i ima 200 Anne Marie i onda je nemoguće iskopati koja je koja, da. I onda sam odlučila čisto samo da promenim ime, što u suštini znači da sve ostaje isto, mada kao spomenuli su mi neki ljudi, jao, pa ti kako si promenila ime, tako se nešto promenilo. I sad ja to ne gledam tako, ja sam samo promenila ime u suštini, ja sam samo nastavila, mislim, kao i do sad. A da, Rista i Aleksa su tu došli, mislim, mi smo nešto zapravo hteli potpuno drugo da radimo, kao nas troje zajedno. I na kraju smo odlučili, ej, znači mi pojma nemamo šta radimo, ja imam 20 pesama, ajde da sviramo moje pesme, znaš, kao je. I kao, ajde, može. I onda, da, to je dobilo neki svoj potpuno drugi oblik. Znači, kad je svirka sa bendom, zvuči potpuno drugačije nego ono što ja sviram sama, što su iste stvari u pitanju, apsolutno. Ali da, mislim, mnogo mi prija taj timski rad opet, pogotovo kad je nešto što je baš moje u pitanju. Tako da nadam se da ćemo nekada nešto zajedno i zabeležiti, makar da ostane, pošto sad već nismo svirali na jednom mjesečima. Mislim, niko nije svirao nigde. Pa da. Kad već pominješ to da si počela i da učiš malo i taj produkcijski deo, koliko znam, ti si u svojoj kući, u svojoj sobi napravila jedan svoj mini studio, jedan svoj kutak, koji ja verujem da je u stvari san svakog muzičara. Da li je to tvoja ono oaza, meka, medina ili već... Kako da. Je nazvat? To je moj ćošak. Kad kažem, ja jako volim kad mi neko kaže Mašu ćošak. Pošto moj ćošak je zapravo moj studio. Da li je to nešto što svaki muzičak treba sebi da... Koliko god može da... Pa ja mislim da treba. Mislim, naravno, sad zavisi. Ja ne znam kako drugi ljudi funkcionišu. Što je isto problem. Znači, mi ne razgovaramo kao mnogo o tome. E sad neko baš voli da ode u studio, pa kao da mu to bude, ne znam, nešto wow. A meni, recimo, lično... Ja obožavam kod tvoje kuće sve to da radim, naravno nemam ništa protiv studija i hvala Bogu da postoje. Ali ja lično nemam tu neku ambiciju sad kao to bude, ne znam,
ne znam ni kako da objasnim ponovo, da bude, ne znam, kako spektakularno, ispeglano, ne znam šta, nego taj neki low-fi je meni, ovaj, a mislim i da leži mojoj muzici koja je onako generalno dosta jednostavna i, ovaj, i tako volim sama da istražujem te neke zvukove, te neke ovaj, male stvari koje će tu da se dodaju, čisto eto, da bude zanimljivije, ali ovaj, ja se recimo jako divim kad neko, evo uzet ću za primjer Mar iz Hrvatske, kantautorka, ona sedne u kuhinju, uzme akustaru, snimi album ceo i to je nešto, mislim, tu ima grešaka, škripe žice, ima neki falš, ali to je toliko iskreno i ja to mogu da slušam 3 mjeseca bez prestanka i da mi bude nešto najbolje ikada. Tako da ovaj, to su te, on, ti momenti koji ja cenim najviše, u suštini ta iskrenost. I ne mora biti savršeno, pošto ništa i nije, svakako. Znači, mogli bi se složiti da u stvari promjena zahteva eksperimentisanje i ona ne bi ni trebala da stane, jer ako ono stane, staće i muzika, zar ne? Pa da, slažem se. Mislim, muzika nikad neće stati, zato što će uvijek biti ljudi. Evo, šta ćemo ako nam nestane ljudi, to će biti problem. Ali da, muzika kao takva, da, možeš ti kao autor ili kao stvaralac toga nečega, ti možeš da staneš ako ovaj, ako prestaneš da se menjaš, e sad opet to zavisi od čovjeka, možda nekom je odgovara tu gdje je i kao super mu je, a neko hoće da proba još nešto, pa sad kako ko. Ana Marija, jako mi je bilo drago da smo uspjeli ovaj da popričamo. Nadam se da ćemo se ovaj vidjeti i sigurno ćemo se vidjeti još jednom, jer još neke projekte ovaj treba obraditi dodatno. A vama, dragi gledalci, poručujem da možete menjati stilove, možete menjati žanrove, ali gledajte da sebe nikad ne promenite. Muzika jeste nešto što se menja, ali ono što nju stvara, nadam se nikad. Svako dobro i prijatno. Ne pitaj me kako sam.